Prošle godine na besplatnim dermatološkim pregledima na Trgu Republike pregledano je nešto više od 1000 osoba. 80% njih je prvi put došlo kod dermatologa. Tom prilikom je otkrivena sumnja na rak kože kod 11% pregledanih. Važan deo aktivnosti u okviru akcije Pregled za sve je i sveobuhvatna kampanja informisanja građana o važnosti odgovornog ponašanja na suncu, dermoskopskih pregleda i redovnih samopregleda, jer svako može da vidi svoju kožu i uoči na njoj promene. Takve promene najčešće na početku niti svrbe, niti bole. Moraju da se vide okom i mora da postoji ta informacija kako to izgleda, zbog čega uvek kažem da je najbolje da se to pogleda i na internetu, na web stranicama Pregleda za sve i kampanje Euromelanom koja nam uskoro sledi, gde ima puno fotografija kako to izgleda i kada čovek ima pravu informaciju, onda nema razloga ni da se brine, niti da se plaši toga, uradi pregled, javi se na vreme i sve bude u redu. Izlaganje sunčevim zracima je prijatno i zdravo u određenim intervalima, ali i vrlo opasno ako preterano boravimo na suncu. Uvek pokušavamo da naglasimo da ultravioletno zračenje postoji i tokom proleća, i tokom jeseni, pa i tokom zime, posebno kada se ide na veće nadmorske visine, tako da ljudi ne treba da poistovete ultravioletno zračenje i štetu od njega samo tokom letnjih meseci, već tokom čitave godine sa akcentom da je tokom letnjih meseci ipak najintenzivnije. Blagovremeno uočavanje promene i odlazak lekaru od velikog je značaja, ipak brojke obolelih govore da to većina ne čini. Priliku da lako i bezbolno izvrše pregled koristi već prvog dana veliki broj naših sugrađana. Svetle puti i dosta pegice imam, tako da kao što svake godine se kontrolišem, iskoristila sam i ovu priliku. Došao sam zato što nikad ništa nisam besplatno dobio, pa sam hteo da jednom vidim kako to izgleda. Ja od septembra do sada nisam došla na kožnoj klinici na red. Zato danas stojim ovde sat vremena i još nisam na redu. Razlozi kasne dijagnostike su bili i teško dostupni dermatološki pregledi u institucijama primarne i sekundarne zaštite. Ono što je bitno je da smo opremili sve dermatološke ordinacije dermoskopima koji su neophodni za ranu dijagnostiku svih oblika karcinoma kože, a i da je većina dermatologa u Srbiji prošla i osnovni i napredni kurs iz dermoskopije. Posebno je bitno da su dermatolozi u institucijama koje su dobile dermoskope i prošli oba kursa edukacije, tako da bukvalno sada u svakoj dermatološkoj instituciji se može svakodnevno raditi pregled i svi lekari ga rade. Besplatni pregledi u okviru ovog projekta biće organizovani i u Nišu i Novom Sadu tokom maja, a Beograđani mogu da se pregledaju i 22. aprila od 9 do 21 čas na Trgu Republike.